Cela tvoja porodica će obožavati ovaj slatkiš. Sočni i vanserijski ukusni menaž mozaik kolač. Hajde da ga napravimo. U veću posudu sipamo Štarkov mleveni keks, dodamo šećer u prahu, promešamo i sjedinimo. Dodamo otopljeni puter i prelijemo gaziranim sokom od pomoranđe. Špatulom mešamo dok ne sjedinimo i ne dobijemo teksturu vlažnog peska. Dodamo žele kocke, umešamo ih u smesu i obložimo sa svih strana. Spremimo kalup za kolače koji jednostavno prebacimo našu smesu. Utisnemo, izravnamo i izjednačimo sa svih strana. Ide u frižider na 3 sata. Sada nam treba ukusna menaž čokolada. Izatkamo je na sitno i prelijemo zagrejanom pavlakom za kuvanje. Mešamo dok se čokolada ne istopi i ne dobije svilanu teksturu. Izvadimo naš kolač iz frižidera i oslobodimo iz kalupa. Odmah prelijemo našom čokoladnom glazurom. Premažemo, izravnamo sa svih strana i ide na hlađenje. Sada isečemo sebi jedno velikodušno parče i uživamo u ukusima koje nas vraćaju u detinjstvo. Prijatno!